Tu zakon nije precizan i definisan i zbog toga što na neki način su vršene par izmena zakona o stečaju, rokova precizno definisanih nema i koliko je meni poznato očekuju se nove izmene i dopune zakona o stečaju koje će precizirati rokove završetka stečajnih postupka da stečajevi ne mogu da traju nekoliko godina. Moram da kažem da je i interes obzirom da se stečajni upravnici nagrađuju u zavisnosti od brzine okončanja stečajnog postupka, od visine stečajne mase, da su i oni zainteresovani da se stečajni postupak što pre završi normalno uz što povoljniju cenu, jer i od toga zavisi njihova nagrada. Da, i oni imaju neki procenat od prodaje. Sve te procente je propisala država, nisu ih oni propisali. Ja kad pogledam koliko dobijaju stečajni upravnici, a da za radnike nema ni procenat, prosto mi je neverovatno da država može toliko da nagradi stečajne upravnike i pominje se samo jedan stečajni upravnik, dosta je bilo Radulović, međutim ih u Srbiji imamo malo više Radulovića jer se radi o ogromnim sredstvima. Zamislite jednu zemljoradničku zadrugu koja je procenjena na 25 miliona dinara, stečajni upravnik treba da dobije nagradu od 2,5 miliona, a pitanje je da li će radnici dobiti i naplatiti svoja potraživanja u bilo kom procentu, neka bude i 10%, radnici bi bili zadovoljni, ali uvek radnici ostanu bez svojih naplaćenih potraživanja i ono što dobiju, dobijaju zadnju crkavicu preko Fonda solidarnosti, 9 minimalnih zarada, što trenutno iznosi oko 190.000. O plati njihove da ne govorimo. Ne, oni ne mogu da naplate i stečaj. Ne, o zaradi, o plati mesečnoj. Pa oni imaju preliminarnu nagradu takozvanu, jer o njihovoj zaradi preliminarno odlučuje stečajni sudija, a tek nakon okončanja oni donose konačnu odluku o nagradi stečajnog upravnika po propisanim pravilima koja, kažem ponovo, je propisala vlada, odnosno ministar zadužen za privredu, odnosno ministarstvo privrede. Evo da najavimo, za 15 minuta je gradonačelnik Vladan Vasić ovim povodom zakazao konferenciju za novinare. Očigledno da je jučerašnji zaključak odbora poverilaca na neki način uznemirio duhove u Pirotu. Da vam kažem, lično sam se nadao, s obzirom na sastav odbora poverilaca, da će ponuda biti prihvaćena. Nisam ni u snu očekivao da će odbor poverilaca doneti zaključak da se poboljša ponuda. Ja mislim da je to prvi put. To je pravna formulacija ili nije? U zakonu nigde ne stoji odbor poverilaca može da zaključuje. U zakonu stoji da odbor poverilaca ili daje saglasnost ili ne daje saglasnost. A ovo je nekakvo prelazno rešenje po meni, koje pitanje je da li će dati efekta, da li će slobodna zona kao jedini ponuđač da se opredeli da poboljša ponudi. Opet kažem, to nije definisano. A ovo poboljša, kakav je to pravni izraz? Ne znam, stvarno ne bi mogao da komentarišem sam zaključak odbora poverilaca. Njih najbolje je da pitate predsednika odbora poverilaca šta to znači, šta to znači i šta znači ako slobodna zona ponudi 128 miliona, to je poboljšana, za mene je to poboljšana, može da ponudi i 100.000 više, znači da bude 127 miliona i 100. Da li je to adekvatno ono što očekuje odbor poverilaca ili se na neki način samo produžuje i dalje agonija oko prodaje imovine stečajnog dužnika AH Mura 1. maj?